Pisma i čestitke ispisane s ljubavlju, po koja fotografija ili lep citat uz to, deo su praznične tradicije koja je sada sve ređa. Svako od nas je bar jednom za vreme novogodišnjih i božićnih praznika dobio lepu čestitku od dragog prijatelja ili rođaka iz drugog grada ili države. Vreme praznika, a Božić i Nova godina su sve bliže, te smo tim povodom pitali Subotičane kada su zadnji put dobili čestitku za praznike, te da li će je ove godine možda nekome i poslati. Prošle godine sam dobio čestitku. Jedino odgovorimo tim prijateljima, njima pošaljemo čestitku. Od njih jedno dobijamo i njima jedno šaljemo. Pa ne šaljemo čestitku, odavno nismo ni dobili ni slali, preko interneta pričamo i tako čestitamo jedni drugima. Dok nije bilo virusa, išli smo jedni kod drugih, a sad kako možemo. Dobila sam pre neki dan i silno sam se obradovala, pošto sećam se vremena kad smo to redovno slali i primali i sa nestrpljenjem otvarali, tako da je ovo bilo stvarno prijatno iznenađenje. A da li ću slati, pa mislim da mi je sad već kasno i zbog ove situacije nešto mi se ne ide ni do pošte.